Evo, zaglavi smo ovdje. Pa odakle je sad rupa, sunce ti bo. Upada u ruku ovdje. Ajo! Upada u ruku. Ajo! Ova rupa, zadnji kraj upao. Pa šta ću, pa probamo. Ajoj, šta da radimo sada u pičku? Pa probamo, podignemo šta. Svi ovamo, vamo, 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 ja počnemo. Ajde, ajde. Ajde, oba! Oba! Neć. A sad, a ja se... Oba! Neć. Daj, ja ću ovo sada. Smetaš mi ti, ne mogu ja doći na vagu. Ajde, smetaš mi ti. Nađem nešto, a? I ti traži nešto, ja ću da ovo pokušam sada. Dobro, dobro. I kamen traži. Oooo! Ajde, Lukoviću! Ajde, opkušam se nogama, ajde! Daj taj kamen, daj taj panj! Potpuno je panj, jebem ti su! Potpuno sam vas dano ispod, potpuno je potpuno je godin! Dobro! Dobro je, dobro! Dobro je! Bravo! Dobro je! Bravo, odlično! Dobro je, jebem ti su! Ti jebote! Ooo, piću vas! Slave moje rođine, dobro sam uradio! Svaka čas! Sad ćemo mi da probamo! Bravo, super mene, odlično! Prijatelju, slušaj priču, daj, ti si kant auto, daj mi napravi jednu dobru pjesmu za parove Marića, Marka, Katarinu, idem u parove sa pretenzijama da pobedi sve redom. Daj mi napravi ti neku tvoju pjesmu, daj, to će biti hit. Odlično, da to ljubav pošalje da vidim šta čovjek znade da peva i ostalo. Može? Može. Svaka čast, prijatelju, ajmo da vidimo. Može, ako treba, sad da krenem. Daj, ti to misliš dok si rekao šta bi. Samo sekundu jedno. O, Mariću, mili brate, evo pesme sada za te. Katarina se jo mila, ti si happy začinila. Svako jutro, svakog dana, ja vas gledam iz mog stana. Marko dolaš, kad se javi, se na svoje mesto stavi. Velika je gledanost, happy je na ceni. Pozdravlja vas, zubavne, i svi zaljubljeni. Pozdravlja vas, supermen, i svi zaljubljeni. Moj, svaka čast. Kad je vidio smo džabati sve pjesme. Čestitam, vrati, nisam dao da ovako možda. A nema, ti si pobednik u svakom slučaju. Čestitam, vrati. Svaka čast, želim da pobediš u paru. Hvati, vrati, hvati, vrati, najviše. Pa, daj Bože, ako dane Bog, gospod. Odlično, bravo. Da naše probože, da će Bog. Tako je, moramo da krenemo. Da će Bog, vrati, rođeni, da to napravimo. To, to. Go! Yeah.